Troskobrućine su super organizacija, šta vas zanima? Da li je gužva na autocesti? Pa šta mislite? Pa nije gužva, nego je katastrofa. Uvedite vinjete, na šta liči ovo, kakvo iživljavanje ovo. Otkud ste? Iz Beograda sam. Jeste bili na godišnjem? Nisam, tu živim. Da li ste namjerno izabrali petak zbog neke manje gužbe pa ste se zeznuli ili je... A znači, ne radi se o tome, radi se o poslu. Znači, petkom se uvek zezne čovjek kad ide, ili da? Svaki petak izuzetak. Stay out of the highway in a Fridays. Pa šta je ovo, Mad Max? Seriously? Uvedite vinjete za Boga, kako malo tretiranje, da sam turista dva puta razmislio da li bi došao. Šta se kuvate, da je vam sun protection, da su vam kapice.